Ovdje imam sveže paprike. Jedva su nam stigle, jedva sam dočekala da nam stignu te paprike. Pa ćemo danas da napravimo jedan predivan ručak. Sipala sam u tiganj malo ulja. Ovdje imam crni luk, dve veće glavice. Pa ću da iseckam sitno. Dva, tri minuta da se luk lepo izdinsta, dok ja ne izrendam jednu šargarepu. I to ću da dodam u luk. Sve to zajedno promešamo i ostavimo par minuta da omekše i da se lepo prodinsta. Svež pjeršun. Ja volim da stavim dosta. Ovdje sam pripremila 350 grama junetine i 400 grama svinjskog mlevenog mesa. Svež paradajz. Začini. Dodaću začin. Dve kašičice. Crvenu slatku papriku. Biber, obavezno pola kašičice. I malo soli. Dodajem meso. Junetinu. Evo, kad je već voda isparila, ova tečnost, dodajem opran pjerinač. U tepsiju stavit ću malo ulja. Ovdje imam dve kašike brašna. Stavit ću malo hladne vode. Da to lijepo omutim da nema grudvica. Pa ću da dodam paradajz. Ja ovdje imam malo onaj gušći. Da napravimo jedan lep sos. Jer ovog puta neće da budu one klasične paprike, nego sa paradajzom. I dodam paradajz. Sve ću to lijepo da umutim, pa ću da dodam još. Pa ćemo da prelijemo paprike kad bude bilo vreme. Pripremila sam paradajz na ove veće kocke, da punimo, da zatvaramo paprike. I sad ćemo da punimo. Jedva sam čekala da stignu mlade paprike, kod nas to bude jako kasno. Pa ću sad da stavim u zamrzivač i da imam preko zime. Baš sam se uželjala jer ovdje nemamo priliku da kupimo baš ove prave domaće kao iz bašte, već one plastične. I sad zatvorimo lepo papriku unutra. Evo je. I stavljamo ih ovako u krug. Ja volim da nasečem i paradajz, da stavim, jako je lijepo kad se sve to lijepo ukrčka. Sad ide u rernu na krčkanje. Prelit ćemo ovaj sos od paradajza, malo ulja preko. Evo, paprike su nam gotove. Tako lepo mirišu, pogledajte kako su lijepe. Ja sam ih prebacila u šerpu kako bi se one fino krčkale. I volim kad ima puno ovog soka, paradajza, predivne paprike, mlade, ništa lepše od ovog. Tako da, verovatno i vi pripremate ove paprike po ovom receptu. Ja sam danas stvarno bila vredna, pa se nadam da će i vama da se sviđa ovaj recept. To bi bilo za danas, pišite mi u komentarima, pa se vidimo ponovo sa nekim drugim receptom iz moje kuhinje.